branje kuruza 2009. godine u njivi moga oca Blagoja Vasilinog. U njivi u kojoj sam napravio žetvu, u njivi u kojoj sam napravio vršaj i u njivi u kojoj sam napravio 10.000 cigle. Ovo je četvrti posao, težak posao, seljački, koji isto prenosim u večnost i prenosim u kameru. To je retko ko do sada uradio. Ponosan sam na to i pun radosti da sam uradio nešto što ova išašena i izluđena gulija koja je zaboravila od čega je postala. Zemljače Srbine, ako si otišao u grad, ako si završio visoke škole, ako si radio u fabrici ili postao neki veliki rukovodioc, ako si na nekom velikom visokom položaju, ne zaboravi i nikada nisi smeo da zaboraviš da te odgajio znoj tvojih predaka seljaka. Ako to zaboraviš, zaboravio si sebe i zaboravio si od čega si postao. Zaboravio si sam na sebe. Dok nije bilo rafije ni uzice, šarovina se morala vezati lozom. Loza, lijana, puzavica, koja je veoma retko se nalazi, ali nalazila se za vezanje šarovine, vezalo se po hektar, po dva. Morali se sve. Evo sada sam ja našao i hoću da pokažem kako se vezalo tada dok nije bilo rafije, dok nije bilo. Vezalo se ovom lozom, to se zove loza ili lijana, puzavica. Evo je vezanje sa lozom, lijanom. Evo je loza. Brzo, moramo brzo. Zaveže se, ona ne puca. Veoma je elastična. Svežeš, zavrneš i evo ga. Evo je druga. Neće da pukne. Vidite, ona je elastična kao. Dobro je, svežeš na zamku. Evo, gotov si. Evo je četvrta. Lijana, loza. Loza. Mankala kod. Evo je. Tu je. Gotovo. Idemo dalje. Ajde, idemo dalje, Milane, sa tvojom lozom. Pošto je berba kurza, skoro u isto vrijeme kad je berba grožđa, opravio sam pesmu mojih radišićima, stedišićima, potinakovića. Obraše se vinogradi. Vinogradi, meni majka kaže, rožno meni da se uzmeš koji koga more.
udacima i vilama. Meni traže nece žene, pune sene sele. I ja imam moje, svoje koje voli mene. I ja imam zlato svoje koje voli mene. Krvi smo se, ljubi smo se, ko slavu i mladi. Oko smo se, mi voleli, znaju mi odradi. Njima. Divim se tim ljudskim silama, njinim motikama, budacima i vilama. Obiđo skoro svet ceo, nigde nisam take dobre ljude sreo. O vama može samo da se sanja, svi ste vredni, straho poštovanje. Vrati malo kod mene, dušu odmaraj. I dok zri u vinogradi, sa mnom zapevaj. I dok zri u vinogradi, sa mnom zapevaj. Druže, draga, lepo je, kad počne da zri. A mladost nam u ljubavi da ne provodi. Joj, gledalo da se to
postavi za predvečer, postavi za... U noći smo želi starovinu kad popusti. Čekalo se da ona otpusti. Bilo nemanja, ali je bilo pevanja. Pevalo se. Bilo srce veselo. A sad ćemo mi sad što ne možemo da pevamo. Ne, to je omladina. Sad imamo sve sam pamet. Neće sad da bere kuruze. A sad ćemo... Otu bera. Sad ćemo sad. Imali smo volove, natrunali togova. Sad nema volova, nema ni togova. Nemamo ni ništa. To je dobro. Zaboravim. Zaboravim. Sad ću vam ja pokazat, nisu za dobro. Otpevaj ti za nas. Evo ti za nas. Ja. Ej, imam ja pisa, što sam zapisan. Što je pivo, ali ja jedi ga nisam nam se nijedno. Učio sam nekako. Onaj koji voli da peva, Milane, ne piše ništa. Dovoljna mu je jedna strofa, ceo dan da. Ja nikad nisam naučio celu pesmu. Nikad. Ali ariju naučim i naučim jedna strofa. I onda samo okrsim... Ko pokvarena ploča? Jel Milana, ti znaš sam da počeš. Ne, znam da pevam dobro. To mi od majke ostalo. Majka je znala moja pet dobro peva. Neka mi to, dođi vam svi četvrnu gomilu, dođi. Ovdje da nas puni. Kratki nosi. O, pada je lišće, o, pada lišće, o, pada je lišće. Gore i pokrij moje i pokrij moje i pokrij moje aj tragove i pokrij moje. Tri godine, tri godine. Kanga varala, tri godine. Kanga varala,
Aoj, tugo moje lane, moja tugo, moj dragane, ne traži me, zaboravi me. Zaboravi me, zaboravi me. Suvrati, suvrati, devojko, u moj vinograd. U njemu je lepo grožđe, a još lepši hlad. U njemu je lepo grožđe, a još lepši hlad. Grožđe draga lepo je, kad počne da zri, a mladost nam u ljubavi da ne provodi. Ja sam voljela na berbu. A mladost nam u ljubavi da ne provodi. Vrati malo kod mene, dušu odmaraj. I dok zriju vinogradi, sa mnom zapevaj. I dok zriju vinogradi, sa mnom zapevaj. Čekaj. Ne? Šta si ima, ne? Od čega šta je? Od tu znam, šta bilo će šeće, pritisak. Starost, ludost. Ja, sve se dana kad ti voli. Ima deset dana već. Ima more. Ima more, ništa, ništa već. Ima, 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 ima. Kameru, mene gledaj u to. Pa menjam, ali samo ono. U to gledaj, u to. Pa vidim, pa vidim te, vidim te. Tako. Vidiš, u to stalno gledaš i pomeraš se kako se nasimo. Mi se vamo, dođi vam, dođi vam. Dođi vamo. Ostalo vam što je. Ajde, ajde. Dođi bre vamo što ti se vamo. Dok nemam. Ajde. Ali mojde mene, Ranilo, ne može da to brano, Volovina. Da li je pa mi nema možda vratno? Volovina, došnje vladovina. Da mi znamo da umire nikada. Volovina, dok je. Vladovina. Voloviće, vlado, vladovati. Voloviće. Sad ću vam kratko prikazati kako se vukla šarovina. Vukla se jutru
jutru kad ima vlage i rose i onda se u kolima vuklo da ne bi prskalo. Ili kad je mesečna po noći i jutro najčešće i onda bi se preturala i išla bi se po nove dok ono ne prska kad se dene. Ali ja nisam imao sad ni kola, ništa, nego sam kolicima sam gurao i 300 metara od ovoga šarovnjaka i morao sam da guram kolicima, nisam kola, nisam ništa. Još tu dodatnu muku sam sebi priredio. Na utovaranje, to najčešće se istovarilo veče kad. Sada se kupi ovaj red. Ovo je ovaj red koji nije prožinjan i on se kupi u korpu i iznosi se u kola na onaj red koji je. Iznosi se u korpu na kola onaj red koji je prožnjeven i sipa se u kanate. Znalo se kad se napune kanate, ako ne može stalno da se zabada. Zabadanje to je bilo, zabadaju se kuruzi okolo i podigne se površina ove stranice i onda stane više, po dva reda se zabadalo. Kad su dobri kuruzi se biraju oni koji su dugački, fini. Evo sad smo tačno i mi pomalo zakasnili, obično se to tako zakasnilo i zakašnjavalo se i sad moramo u malo se žeti kasnije uveče, po mesečni kad popuća sirovina. Sirovina je bila teža stvar, oko uzgleda i ostalo. Ranje kuruze nije. Evo moja tri omladinca, Mica, Mirčeta i Milan. Mladi, si mladi. Ali Boga mi se mladi, u srcu se mlađi od ovih raspečenih. Radili su sa mnom na ciglani, radili su sa mnom na žetvi, radili su sa mnom uvek. Moram da im budem zahvalan. Da smo pomogli da ovo. Sačekaj. Ovo je zlupa, ovo je kup. Denjen je kupan, ne bacaj Milane, ne bacaj na njega. Nego zabodi. Tako. Ne guraj ništa. Samo zabodi. Aj dalje. Denjen je kupa, denjen je šarovine. Ovo je ovako radio kad su bile sretne godine. Nema više ti sretnih godine. Sada ide lude godine. Isto se denilo uveče, kad... Ne, aj daj ovu Milane, daj vam Nenovu. Nenovu, daj vam. Evo ga, Milan ko momak, 72 let. Vuče po 4 snopa. Moj Mirčeta kum, prijatelj i Mirca kumčinic. Pa da pomislim četiri put.
Ajde, vidimo kako se nosi. Kako se nosi 4 snopa, da vidimo. Ne treba, daj ovu na ovu sve. Ili stavite na ovu, sve jedno. Mi smo možda na ovu da nas. 4 snopa nosi momak. Evo ga, vidi. Momak 82 leta, 4 snopa nosi. Svaka čas, bravo. Lepše će spavati Micu večeras. Nemoj više Micu, nemoj.